every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Sh-sh-sh-shoo, people. Sh-sh-sh-shoo, people. Sh-sh-sh-shoo, people. Cipelići. Pirueta. U Cipelgradu su danas svi uzbuđeni. Po celom gradu su osvanuli plakati na kojima piše: samo večeras nastupit će Pirueta, svetski poznata balerina iz Cipelgrada. Predstava počinje u 17 časova u vili Labudovo jezero. Post scriptum, nakon predstave služit će se čaj i kolači. Plakati baš nisu savršeni, ali Skituljak i nije pravi slikar. Od prvog trenutka kad je video kako igra, on tvrdi da je Pirueta najbolja balerina na svetu. I ipak ne tako davno izgledalo je kao da Pirueta nikad više neće zaigrati. Kad su Piruetu doneli u radnju starog obućara, njen bok od ružičastog satena bio je poprilično pocepan. Mislila je da je za nju gotovo s igranjem. Ipak obućar se latio posla. Marljivo je radio i nakon nekoliko sati rupe više nije bilo. Pirueta je sad izgledala kao nova. Obućar je Piruetu stavio u izlog. Tu je čekala da po nju dođe njena mala vlasnica i odnese kući. Čekala je. Čekala. Čekala. Devojčica nikad nije došla. Možda će u ovom izlogu visiti za uvek. Jednog dana obućar izvadi Piruetu iz izloga i stavi je na policu u sobici u dnu radnje. Pirueta se iznenada našla u neobičnom svetu Cipelića. Sada stanuje u ulici Cipela u kućici koja se zove Vila Labudovo jezero. Svi kažu da je Piruetina kućica najlepša u Cipelgradu, a Pirueta uživa da je doteruje. U Vili Labudovo jezero postoji posebna soba u kojoj Pirueta svakog dana vežba baletske korake. Trudi se da svaku figuru izvede savršeno. Skituljak je upravo završio poslednji plakat i odjurio da ga okači. Već je skoro 5 sati i žuri da zauzme dobro mesto za Piruetin nastup. Cipelići počinju da pristižu, polako se okupljaju u divnoj bašti Vile Labudovo jezero. Uzbuđeno razgovaraju. Konačno 5 je sati i Pirueta se pojavljuje. Pa ona nosi koficu za polivanje. Zar to nije malo čudno u baletu? Nastup je počeo. Cipelići odjednom shvatiše šta to Pirueta radi. Ona je salivanje cveća pretvorila u balet. Čak je i cveće igralo s njom. Ovako nešto nikad nisu videli. Došao je i kraj Piruetinog nastupa. Cipelići su oduševljeno pljeskali i klicali. Skituljak je zazviždao najjače što je mogao. U međuvremenu Pirueta izdala čaj i kolačiće i svi su se poslužili. Sjajan nastup! Baš sjajan! Hvala Devetaru Cokoliću. Mogli biste i vi da probate sa svojim cvećem. Čisto sumnjam, Pirueto, da bi ono to volelo. Skituljak je tada zamislio Devetara Cokolića kako plešući zaliva cveće i to mu je bilo tako smešno da se zagrcnuo kolačićem. Pa sam si kriv, reče Pirueta. Treba da jedeš jedan po jedan. You really shouldn't rush the biscuits.